Ćao, ja sam Đole. Ćao, ja sam Nevena. Zdravo, ja sam Neda. Zdravo, ja sam Tamara. Ja sam Maša. Ja sam Sara. Ja sam Ivana. Ja sam Anja. Jedno pravilo, uplivaj u more i plivaj. Improvizacija za mene znači, pa najviše ovo društvo koje imamo, nas devetoro, i druženje i nekako ta naša zabava i upoznavanje kroz improvizaciju. Za mene improvizacija je značila nekoliko meseci igre i zabave kroz koje smo na neki način upoznali sebe bolje, iako se već jako dugo družimo, da smo videli i neke druge mogućnosti ostalih članova naše male grupe. Pa za mene to neko prosto izlazi iz svakodnevnog života. Prosto možemo da uđemo u neke nove likove, da uđemo i u sebe same i da vidimo o čemu smo mi sve to sposobni, šta sve možemo to da isprobamo novo i da izađemo iz naše comfort zone i da uđemo u kožu nekog drugog lika. Da pomislim, ovdje ću pomislim neku zabavu i na neko druženje i zaista puno osjećam da smo svi mi nekako porasli dok smo ovo radili. Pa mislim da smo naučili da se igramo kao grupa, da uskočimo u nešto u što zaista nemamo pojma. Šta će se desiti naredni sekund, minut, kako će scena teći. Ovdje smo zajedno već, pa ne znam koliko ima, 6 godina, ali mislim da smo se u poslednjih 6 mjeseci zbližili više nego za cijelih tih 6 godina, baš zbog tih improvizacija. Pa mislim da improvizacija nastaje od ljudi iz spoljašnje sredine, odnosno iz događaja, dešavanja, kako mi vidimo svet i kako vidimo ljude oko sebe. To ovako, pa za mene je to kao neki sport. Pa ne znam, to je kao neka igra, mislim, u koju ja stvarno ne znam što će mene to snađe. Ja mislim da to zavisi od toga kakav nam je dan, ne znam, zavisi od toga na koju smo nogu ustali. I tu postoje neka pravila. Pa ja sam, ja te baš plašim ovoga, pa ćemo vidjeti na što će to da liči. Moje najvažnije pravilo je da ne razmišljam. Meni je rešenje da se uzdam u partnera. I da sam 100% u igri. Kako će to sve da izgleda? Ja bih jako voljela da izađem ovako iz Beograda. I mi u našoj maloj grupici smo skroz različiti, a ne znam kako će sve to da izgleda kad dođe još novih ljudi. Da to sve uklopimo kao u neku loptu, svijet i tako sve da bude lijepo. Mislim, da, jako bih to voljela. Pa bilo bi jako zanimljivo to vidjeti jer na nas i okolina sigurno utiče na to kakve ćemo ljude da izaberemo, da imitiramo. Pa mislim da je to odlična ideja, prvo što ćemo otići odavde, što ćemo upoznati neki nov kraj možda i sami se mi zbližiti, a vidjeti što drugi imaju da ponude, to nešto drugačije, na drugi način kao od nas što bi mi to izveli i onda i nama da daje inspiraciju za te neke druge likove, a također i mi njima ako možemo da predstavimo neke nove igre i da mi njima pomognemo, u stvari i nama isto. Biće zanimljivo da vidimo kako je to kad se prvi put susretneš na improvizaciju. Jer mi smo to davno radili, onda sad već smo nekako naučili neke stvari i baš radujem se nekako to iz prvog impulsa šta je improvizacija. To ne znam, meni je to stvarno odlično, jer uvijek znam da postoje neki likovi, postoje baš ono blesavi likovi od u glavnom gradu, a tek tamo, ono, mislim da bi stvarno bilo mnogo dobro. Ja se nadam da će to biti jedno divno iskustvo, zato što želim da vidim kako deca iz druge sredine razmišljaju. Deca naše godište, malo stariji, malo mlađi. Mislim da će to biti jako zanimljivo da vidimo kako oni u stvari vide svet na drugačiji način.